Kako ukusne čokoladice. Voleo bih da ukrasim ovu tortu čokoladom. To će biti super. Vadim ključ. Oho, šta je to? Čokoladni kontroler. Zanimljivo, ali šta će mi? O, žvake. Super. Volela bih da ukrasim tortu žvakom. Sad ću i ja izvaditi ključ. Šta ću dobiti? Wow! Opet žvaka. Nevjerovatno. Dakle, ja sam spremna da počnem. Prvo ću uzeti ovo pakovanje. O, da, kakva lepa boja. Sad ću ih zalepiti na tortu. O, divno, jel se slažete? Koju čokoladu da izaberem? Belu ili mlečnu? Znate što bih birao kad mogu staviti odmah sve na tortu? Da. I dodat ću još ove čokoladne kuglice. O, baš lepo. Oho, šta je ovo? Shvatio sam šta će mi kontroler. Stigao mi je čokoladni sos. O da, obožavam ga. Sad ću preliti svoju tortu čokoladom. To je mnogo privlačno i sam bih rado pojeo to. Dakle, ja sam spremna da nastavim. Prvo moram prožvačiti svoju žvaku. Tako je ukusno. A sad ću naduvati balon. Odlično. Eto, sad imam ukras od balona. Zar to nije divno? Ovo nisam očekivala. Moram vratiti svoju tortu. Sad ću probušiti baloni. Da, pogodila sam. O ne! Jao! Koji sam baksuz. Da, to je bilo zabavno. Dakle, nastavljam ja. Ja imam magičnu kantu sa čokoladom. Ojoj, šta je ovo? Ovo nisam očekivao. Kakav užas! Ali to je smešno. I veoma ukusno. Probaj. Opa, Oreo i žele bombone. Cool. Jedva čekam da ukrasim svoju tortu. Hajde da vidimo koji će biti treći sastojak. Šta? Smrdljivi plavi sir? Ozbiljno? Ja sam dobila povrće. Baš čudan ukras. Ali, dobro, šta da se radi? Šta će biti ovdje? Šta? Luk? Kakav užas! Imat ćemo smrdljive torte. Počni ti. Dobro. Prvo ću narendati šargarepu. O, da. Kakvi lepi kružići. Sad ću iseći krastavac. Da, tako je. A sad ću to sve uviti i dobiti cvetić. Sad imam lepe ruže od povrća. To je preslatko. I od paradajza ću napraviti jednu ružu. O da, divno. A sad ću to sve staviti na moju tortu. Wow, oduševljena sam. A kako si ti? A ja ću sipati Oreo u blender. Da, tako je. Sad ću ga izmrviti. To će biti mnogo ukusno. Gledajte, dobio sam čokoladne mrvice. Znate šta? Dobio sam ideju. Sad ću uvaljati tortu ovim mrvicama. Da, i sipat ću malo gore. A sada najgori deo. Jao. Moram staviti ovaj užasni sir. Ajoj. Ovaj sir sve kvari. Odvratno. Znate? Žele crve su super. Njih ću samo pojesti. Dobro, šalim se. Stavit ću malo na tortu. Eto, moja torta je spremna. Zašto smrdi još jače? Jer sam ja počela da sečem luk. Ajoj, suze mi oči. Pa šta da ti radim?
Moram ukrasiti svoju tortu lukom. O, baš lepo. Hajde da se zamenimo. Hajde. Ju, kakva odvratna torta. Dobro, ali moram je pojesti. Žele crve su super, ali sir sve kvari. Torta sa povrćem. Pa sumnjam da će mi se dopasti. O ne. Luk je najgori ovdje. Nije mi dobro. Povratit ću. Da, i ja isto. Ajoj, to su kisele bombone. Veoma kisele bombone. Šta? Da li moram da ih stavim na svoju tortu? U stvari, možda će to biti barem lepo. O ne, toxic waste, ozbiljno. Dakle, a kod mene su nagetce, pomfrit i sos. Obožavam sve to. Da vidimo šta me čeka. Opa, burgeri, super. Dakle, možeš početi da ukrašavaš svoju tortu. Dobro, sad ću. Prvo ću otvoriti ove bombone. Izgledaju baš super. Da, izgledaju odlično na torti. Sad ću uzeti ove trake toxic waste i staviti ih gore, ovako. Da, super. Jao, a ovdje je kiseli gel. Sipat ću ga preko, tako je. To izgleda zaista dobro. O, da. A sad je ostalo najstrašnije. Ova teglica sa jako kiselim bombonama. Kiselo mi je od jednog pogleda na to. Eto, skoro sam završio. Izgleda lepo, ali plašim se da probam to. A šta je kod mene? Dobro, počet ću od sosa. Sipat ću ga preko. Da, što više. Odlično, a sad ću sve razmazati. Wow, baš lepo ispalo. Dalje, od nagetca ću napraviti slovo M. Super! A preko ću staviti malo pomfrita. O da, divno. A hamburgeri moraju biti u centru. Ali prvo ću ih nabosti na štapić. O, kako sam pametna. Da, moja torta je mnogo lepa. Super, oduševljena sam. Pa, hoćemo da se zamenimo. Da, vrlo rado. Obožavam hamburgeri. Sad ću da probam. O, da. Ovo se topi ustima. Cool. A šta je ovdje? Nagetce. Nevjerovatno. Prelepo. Ne mogu da se zaustavim. A sad ću probati tortu. Oho. Nisam mislio da ću to reći, ali torta sa kečapom je prelepa. A ja ne želim da probam tvoju tortu. Jao, mamice. To je jako kiselo. Utrnulo mi je lice. Joj. Kad će se to završiti? Da, odlična žurka. Ćao svima. Hoću da pojedem ovu divnu hranu. Jedu mi se nudle? Da, naravno. Nudle, nema problema. Prvo treba razbiti jedno jaje. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati slaninu. Tako lepo miriše. Odlično, sve se ispržilo. Sada mogu početi da pravim nudle. Pogledajte kako mi dobro ide. Prelepe domaće nudle. Ostalo ih je skuvati. Ej, Ben, šta to radiš? Moraš kuvati. Kreni. Da, tačno. Vreme ističe. Dakle, ja ću uzeti instant nudle i preliti ih vrelom vodom. Tako je. Kakav lep miris.
Pa ni nešto. A moje jelo još nije spremno. Preliću to sve sosom. A zatim ću staviti jaje, slaninu i to je to. A može se probati. Završili smo, posluži se. Wow, kako je sve lijepo. Probat ću prvo ovo jelo. To je mnogo ukusno. Kako dugačke nudle. Super, oduševljena sam. A sad ću probati ovo. Uzet ću viljušku. O, slanina, obožavam je. Ne, viljuška mi neće trebati. Ješću ovako, baš me briga. Njam, njam, njam. O, kako ukusno. Predobro. To je najbolje jelo, pobedilo je. O, ja sam pobedila. To, super. O, instalirala sam tako dobru igricu. Odlična je. To, pobedila sam. Hoćeš isto? Instaliraj igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. Odlična igrica, probaj ti. Ovaj put želim kolu. Spremite je, molim vas. Ali mi već imamo takve flaše. O, ja sam smislio nešto. Uzet ću košnicu. Ne, pčele mi ne trebaju, marš odavde. Dakle, treba mi košnica. Moram izvaditi med. O, da. Tako je sladak i lijep. Odlično. A sad ću ohladiti svoje piće. To je to. Jo, ne mogu da otvorim flašu. Šta da radim? O, Ben, pomozi mi, molim te. Naravno, lako ću to uraditi. Potrešću je i... O ne, ne prskaj me. O, u stvari, napunit ću ovu čašu. Da, sad imam punu čašu kole. Odlično. Gotovo, flaša je prazna. Nemoj više to raditi. Dakle, može se probati. O, čaša kole? Sad ću je popiti. Bilo je ukusno, hvala. A šta je ovo? Da vidimo. To je žele. Sad ću ga probati. Neverovatno. Pobedio je žele. Čestitam. Da, ja sam pobednik. A sada želim nešto iz meka. O, prihvatam izazov, a ti? I ja isto. I već sam smislio šta ću da spremam. Prvo ću uzeti meso i seći ga na komade. Da, treba ga sitno iseći. To je to. Napravio sam leveno meso. A sad ću od njega napraviti lepu pljeskavicu. Tako je. A sad ću je ispržiti. O da, miris je super. Vidi kako je dobro ispalo. Da, miris je super. A šta ja da radim? A znam, uzet ću krompir i seći ga. Kao što ste shvatili, napravit ću pomfrit. Šaljem ga u fritezu. I čekam. Odlično, to će biti jako ukusno. Sigurna sam. A ja ću nastaviti da pravim svoj burger. Na lepinju ću staviti salatu, pljeskavicu, sir i različito povrće. Moj krompir je već spreman. A sipat ću ga u kutiju i može da se jede. Posluži se. Odakle da počnem? Opa, pomfrit. To je mnogo ukusno. Baš mi se sviđa. A sad ću probati ovaj burger. O, da. To je super. Ne mogu da se zaustavim. Pobedio je burger. O, da. Opet sam pobedio. Sad mi se jede pizza. Ovakva lepa pizza. Pogledajte je. Razumela sam. Odakle početi? Da, znam.
Uzet ću testo i razvaljati ga oklagijom. Da, imat ću picu na tankom testu. O, super! A ja ću napraviti picu od Huba Bube. Prvo mi treba žvaka. I također ću je razvaljati. Testo od žvake je baš originalno, jel se slažete? A zatim ću ga preliti sosom. I to je to. A šta je kod tebe? A ja ću iseći kobasicu i staviti je na testo. Da, to će biti veoma ukusno. A zatim ću narandati puno sira. Treba što više sira. Tako je. Skoro sam završio. A sira je dovoljno. A šta je kod tebe? A ja ću sipati marshmallow. Polako ću sve poređati. A u sredinu ću dodati pomoranđu. Eto, svaka mi čast. A može se probati. Wow, kakve lepe pice. Od koje da počnem? Probat ću prvo klasičnu picu. Wow, ona je sa kobasicom i sirom. Baš je ukusna. Ne mogu da se odvojim. Super, hvala puno. A sad ću probati ovu slatku picu. O, tu je i marshmallow i pomoranđa. Neverovatno. Ova pizza je pobedila 100%. Da, svaka mi čast. Najbolja sam. A sad mi se jede sladoled. Ovakav. Važi, sad ćemo ga spremiti. A ja ću imati sladoled od lubenice. Samo je treba iseći. Da, tako je. A šta ti radiš? A ja ću imati veliku kuglu sladoleda. Stavit ću je u čašu. O da, to će biti ukusno i slatko. Može se probati. Wow, sve je tako lepo. Počet ću od lubenice. O, to je jako dobro. Lubenica je baš sočna. A sad ću probati ovaj veliki sladoled u kornetu. O, da. O, lepo je, ali hladno. Čestitam na pobedi. Pobedio sam. To